Ko to tamo peva, Maratonci, Otac, Klopka i Krugovi. Upravo te filmove Slobodana Šijana i Srdana Golubovića videli su prethodne tri večeri posetioci Međunarodnog filmskog festivala u Argostoliju u Grčkoj. Naš Slobodan Cagić otkriva zašto je taj događaj značajan i kako je na naše filmove reagovala tamošnja publika. Tri dana, dva reditelja, pet filmova. Izraženo brojima, to bi bila retrospektiva srpske kinematografije na drugom poredu u filmskom festivalu Kimata. Ali brojevi su tek brojevi, a smisao ovog događaja znatno dublji. Toliko stvari, toliko istorijske veze povezuju Srbije sa Grčkom, u stvari Srbije sa Kefalonijom, i to od 15. veka, i toliko stvari je urađeno do danas, što bi bilo i red da bude tri dana srpskog filma. Ruhotas je do sada na Kefaloniju doveo brojne srpske umetnike, ali kaže da mu je velika čast što su na ovaj festival došla dva značajna srpska reditelja. Slobodan Šijan i Srdan Golubović ne kriju da im je bilo važno da i lično budu tu. Festival je ovo lepo mesto, lep festival. Nisam vidio ovaj deo Grčke, tako da mi je bilo drago da dođem da vidim kako je ovde i super je. Pa jako mi se dopala ideja ovog festivala i ime festivala Kimata Talasi. I jako mi se dopala ideja predstavljanja srpskog filma na ovakvom jednom novom festivalu. U rečniku stanovnika Kefalonije sada su i čuvene replike Vozi Miško i Ukusan ovaj Pantelija. Ali u njihovim srcima su i jake emocije i dileme koje bude Golubovićevi filmovi. Više od 40 godina da putujem negde sa Ko to tamo peva. S Maratoncima sam išao, isto išao po svetu. I sa nekim drugim filmovima, tako da, ali recimo kada je Ko to tamo peva u pitanju, to je uvek ima dobru reakciju. Filmovi koji se bave nekim važnim temama, da uvek imaju neku univerzalnu crtu, univerzalnu ideju i da ona u stvari je prepoznatljiva svuda. A posebno u nekom narodu koji je nama blizak i koji nam je jako blagonaklon. O toj blagonaklonosti i razumevanju svedoče dugi aplauzi posle svakog filma, ali i ono što se događalo posle aplauza. Publika je gledala te filmove, ali mnogo je interesantno što posle završetka tih filmova publika učestvovala i pitala reditelje u vezi tog filma. I ne samo za dva minuta, bilo preko pola sata i više. Uz Šijanova i Golubovićeva najpoznatija dela prikazan je i kratki film Emira Kusturice Blue Gypsy. Drugi međunarodni filmski festival Kimata završava se večeras projekcijom dokumentarnog filma Screaming Jay Hawkins, koji se bavi vezama muzike i kinematografije. Posle toga na programu je još i koncert lokalnog blues benda i Legal Operations, za koji očekujem da će biti sjajan. I Argostolija na Kefaloniji, Slobodan Cagić, UNA.